Pozdrav ljudi, subot uveče, kiša pada kao luda, jako loša atmosfera, pa evo malo da upalimo video, snimimo malo o srpskom futbolu, prolistamo vesti i eto malo da se zabavimo. Brzo se vraćamo u studio. I još jednom pozdrav ljudi, kanal Futbol Star, moj ime je Marko, ukoliko ne znate, ovo je kanal koji se bavi srpskim futbolom, pričamo o Ling Long ligi, ne baš najsjajnijoj ligi na svetu, ali pratimo je naša liga, u fokusu srpska reprezentacija, srpski klubovi, tako da ukoliko vam je to sve interesantno, subscribe dole, jurimo 10.000 subscribera, tako da eto, možete pomoći, a ujedno i saznati nešto u futbolu zanimljivo. Idemo prvo da pogledamo koji su to pratioci koji svakog meseca odvajaju između 100 dinara i 500 dinara za moj kanal. Evo ovdje ih možete sve pogledati, hvala im svima. Ima i ljudi koji daju donacije i preko PayPala, tako da hvala svima. Evo čisto da vidite da nisam sam uzeo pare. Evo jedna novina na mom kanalu. Ovo je kupljeno od para fanova, znači na sve te donacije sakupilo se nekih 70 eura i ovo je plaćeno nešto više od 70, ali eto, muzička kartica koja uz ovaj mikrofon daje sada jedan dosta dobar zvuk, uskoro stižu paneli koji će malo da dampiraju zvuk, pa će onda zvuk otići na jedan zaista, zaista zanimljiv nivo. Tako da eto, krećemo odatle, idemo dalje, prva vest, idemo na dame, verovali li ne, Zrenjanin je dobio novi ženski futbalski klub, ŽFK Proleter, ovo su dame koje eto, obožavaju futbal, igraju na Karađorđu, ne na glavnom terenu, jer trenutno na Karađorđevom glavnom terenu su radovi i treba još dosta novca da se uloži kako bi to valjalo, ali jedan od sporednih terena je tu i kažem, devojke vredno treniraju i krenule su polako da se pomiču na lestvici i imaju cilj da u naredne dve godine uđu u tu super ligu za žene. Planiram uskoro da napravim jedan prilog o njima, naravno problem je vreme, već svi vrlo dobro znate da ako je igde problem kod mene to je vreme, da tu najviše kukam, tako da eto, futbolstar.rs možete pročitati prilog o njima, podržati ih zaista, jer ovo je jedna jako lepa priča. Zašto je ovo bitno? Zato što ponovo postoji fudbalski klub Proleter u Zrenjaninu. Ovo je ženski fudbalski klub Proleter. Kako će se dalje razvijati? Da li postoje šanse da se vrati i muški fudbalski klub? To još ne znamo, ali postoje neke indicije, postoje u stvari napori da se to uradi. Pa eto, vidjet ćemo možda u narednoj godini dobijemo neku formu fudbalskog kluba Proleter iz Zrenjanina. Idemo sada na vesti da pogledamo šta se to piše. Prvo i ono najzanimljivije, ekskluzivno, Filip Stevanović u Manchester City-u, ugovor na 4,5 godine. Ovo je vest koja baš dosta vas mi je pisalo, naravno, čim je izašla ova vest, odmah ste me pitali šta mislim o ovome. Šta da kažem, i kao što sam jednom od vas napisao, i srećan sam i nisam, super strava, dobro je da naši igrači odlaze u Manchester City, nije dobro kada idu u Montreal, kada idu u neke lige, kada idu u Mađarsku ligu, to nije dobro, dobro je kad se ide u jak tim, međutim, ovo je zaista sada mač sa dve oštrice, jer prvo, ono što je dobro, ovaj momak će dobiti najbolji tretman u Manchester City-u, međutim, City daje tretman i gradi svoje igrače, ali je pitanje da li ovaj momak može da se razvije u nekog igrača koji bi u City-u mogao da bude dobar, međutim, znamo da ima dosta igrača koji su došli u City, nisu se snašli, ali dalje napravili lepe karijere, tako da može biti dobro. Ovdje se tačno ispominje da imamo već sada četiri naša igrača u Manchester City-u, to su Slobodan Tedić i braća Luka i Ivan Ilić koji su iz Zvezde otišli u Manchester City, tako da eto, četiri igrača koji naravno idu po pozajmicama, sakupljaju minute, grade se kao igrači i vidjet ćemo da li mogu nešto više da urade. Što se tiče neke cifre, svašta se spominje, priča se da je bilo na ponudi 8 miliona eura, naravno plus bonusi, ne vjerujem da je to fiksna cifra i jednostavno iz Partizana ne žele dalje da kažu koliko je tačno novca iznosio taj transfer, ali vjerujem da ćemo u narednih par dana, makar na transfer marktu, dobiti taj rezultat, odnosno dobiti cifru za koju je Stevanović otišao u Manchester City. Ono što je dobro, transfer kreće od nove godine, međutim, Stevanović ostaje do kraja sezone u Partizanu i to je super, zaista, možda čak bi bilo dobro da još jednu sezonu ostane, ali dobro, šta je tu je. Želim vam puno sreće, super, kažem, dobro je, ide se u City, to je napredak, strava, tako da želim vam puno sreće, pre svega da ga zaobiđu povrede, a onda da vidimo šta dalje može da uradi. Idemo, i dalje smo u Partizanu,
Partizan ima 40% transfera Sadika, bonus od 3 miliona. Evo sada napokon dolaze informacije tačne za Sadika. Znamo kada je on otišao u Almeriju da je bilo pitanja koliko je transfer, koliko su bonusi. Evo sada napokon je došlo tu da se razreši koliko. U stvari znalo se koja je cifra u pitanju, samo se nisu znali koji su bonusi. I ovde sada imamo tačno 50 mečeva, ukoliko odigra za svoj tim, Partizan dobija pola miliona. Ukoliko dođe do kvote od 20 golova, dobija se još pola miliona i ono što je najbitnije, ukoliko klub iz Španije obezbedi plasman u najviši rang takmičenja, još 3 miliona dolazi na račun Partizana. Znači, faktički 4 miliona kroz bonuse može da se dođe uz onih, ako se ne varam, 5, to je tih nekih 9 miliona koji se spominju za transfer ovog momka i to je još tih 40% dalje prodaje, koji vrlo dobro znamo mogu da budu mačka u džaku, može da se desi da on ode za smešan novac, da ode bukvalno za pola miliona, da ne daj Bože karijera ne ode u pravcu u kom je on želeo, a postoji mogućnost da napravi nešto dobro, da ode na 10, 12, 15 miliona i onda da vidimo kako će ići ti procenti. E sada, ovde još nisam uspio da pronađem informaciju, ako neko ima, neka napiše, jel postoji klauzula 40% od transfera i 40% od profita transfera. Šta bi to značilo, recimo, ukoliko je transfer 10 miliona, a sa bonusima iznosi 9, onda ide 40% od miliona, onaj profit koji napravi Almerija, i onda je tu u pitanju 400.000 evra, ukoliko je od celokupne prodaje, onda od 10 miliona je 4 miliona. Tako da, to je onako dosta za pitanje. Mislim da ovde nije jasno precizirano. Ukoliko neko ima tu informaciju, neka piše dole u komentarima. Idemo malo na Crvenu zvezdu. Dejan Stanković kaže, oduzeli smo Hofu najjače oružje, možemo da se pitamo u ovoj grupi. Sve o svemu, jedan kratak intervju Stankovića koji kaže da sa ovim pristupom, sa ovakvom igrom Zvezda može da se nada izlasku iz grupe Liga Evrope, s čim ja moram da se složim. Međutim, ono što svakako mora da se kaže jeste da neka rešenja u napadu moraju da se pronađu, jer, ok, sada pričamo, nisu igrali Ivanić i Kanga, pa nije bilo kreacije i zaista, ukoliko ste gledali analizu meča, odnosno šta sam pričao za meč Hoffenheim, Crvena zvezda, ono što sam naglasio jeste taj pas u napred koji je apsolutno izostao, gotovo da se ništa nije razvilo kroz sredinu, sve je išlo preko bokova, dosta slabo. Međutim, moramo da kažemo, čak i kada su Ivanić i Kanga u nekim utakmicama igrali, nije to baš delovalo zaista sjajno, tako da ima tu Stanković dosta posla, ima tu dosta da se radi, međutim, kažem, ima sa čim da se radi, kažem, i Kanga i Ivanić imaju svoje kvalitete, dosta su različiti igrači, ali imaju kvalitet jedan i drugi, i svakako da Stanković ima čemu da se nada i svakako da Zvezda ima šanse da uradi nešto više u narednom periodu. Sledeća utakmica je kod kuće, eto, prilika da se uzmu prvi bodovi, pa onda nakon već te utakmice, nakon dva kola, moći ćemo već nešto više da radimo. Ono što je meni bilo jako zanimljivo nakon te prve utakmice i poraza, dosta vas mi je pisalo, eto sad dobijemo dve, jednu nerešenu, tri, i to su ona srpska posla, mi odmah tražimo kombinacije, šta treba da uradimo, šta nam ide, pa će onda pred zadnje kolo, ukoliko mi dobijemo 3-0, oni izgube 3-0, ajde da se ostavimo toga, da idemo polako utakmicu po utakmicu i da proba bukvalno da se dobije svaka naredna utakmica, jer ovo je bilo najteže, znači na papiru gledano, Hoffenheim u gostima, po meni apsolutni favorit za izlazak iz ove grupe je Hoffenheim, znači najteža utakmica je završena, ajde da kažem da je 1-0, da ne kažemo, onaj drugi gol je primljen iz napada, pa prosto svi su krenuli napad, pa je ostalo dosta rupa u odbrani, znači 1-0 si izgubio, da kažemo, u tom nekom razmeni snaga i pokazao si da možeš da igraš protiv takvog tima, sada u narednih 5 utakmica prosto moraš da ideš na bodove, neću da kažem moraš da ideš na pobedu, ali naravno 3 naredne utakmice kod kuće mora da se jure pobede, a onda one dve u gostima svakako minimum 2 boda, a možda i 4 da se jure. Kažem da se jure, nije realno da se to sve ostvari, jeli? Jer zaista da to bude 9 i 4, da to bude 13 bodova, to bi bilo zaista sjajno, ali mislim da je to jako teško izvodljivo, tako da ne kažem mora se uzeti toliko bodova, nego to mora biti cilj i napasti dalje. Idemo da pogledamo šta još ima da se ovde piše. Sa mnogo žali zbog poraza, a penal za nas. Možete pročitati ceo tekst. Ono što je poenta jeste da sa mnogo kaže da su dobro igrali. Zaista vidim dosta vas je pisalo, da je sa mnogo bio fantastičan. Da, mogu se složiti da je bio zaista dobar u toj utakmici. Jednostavno radio, ovo je bilo utakmica za njega, radio ono što najbolje zna. Kvario je igre, pokrivao je teren, trčao je. To je sa mnogo, prosto vidim da ga Partizanovci ne vole zbog svoje grubosti. Prosto takav je igrač, ali u ovoj utakmici je bio dobar i to je to. Što se tiče ovog, penal za nas,
moram se malo osvrnuti na to, mislim da nije bilo tu govora o penalu, vidim da i posle kada su pisali razni stručnjaci, svi su manje više ocenili da je suđenje bilo izuzetno dobro. Eto, bila je situacija da Hoffenheim dođe do penala i prosto da je bio sviran taj penal, mislim baš na Gaćinoviću koji je sa nogom navodno napravio, ne bi Zvezda imala puno prava da se žali, ali eto, sudija je tu ocenio da nije bio jak kontakt, da je bio slab intenzitet starta i zbog tog nije svirao penal. Onda moram i opet da ponovim reakcija Dejana Stankovića kod faula na sredini terena nakon kojeg je usledio gol. Videli smo na kraju da je, da faula nije bilo, ali ajde da kažemo i da je bilo faula, opet mora se osuditi reakcija Dejana Stankovića, jer trener je taj koji mora da bude tu glavni, koji mora da smiri igrače, da bude hladne glave, jer samo hladne glave možeš da doneseš dobru odluku. Mislim da on nije bio hladne glave, dobio crveni karton, tri izmene koje je napravio po meni nisu baš bile najsjajnije, jer on je zamenio tri igrača za identična tri igrača, s tim što je izbacio tri igrača koja su bolje, ubacio tri slabije igrača. Videli smo da jednostavno Ben nije bio u formi, a ovi ostali igrači jednostavno nisu mogli ništa više da urade. Tako da eto, za Dekija jedan mali savjet, ja kao Niko dajem savjet Dejanu Stankoviću, ali mislim da treba, kažem, ponovit ću, ostati hladne glave i donositi takve odluke. Za kraj jedna vrlo zanimljiva vest, Mičko se vraća u Superligu, naime, u pitanju je Srđan Mijailović, bivši as Crvene Zvezde, koji, eto, nije imao baš sjajnu karijeru kako mu se predviđala, jedan vezni, zadnji vezni, ajde kažemo, fudbaler koji je otišao u Tursku, kasnije igrao i u Rusiji, sakupio on dosta mečeva, ne može se reći da je to loša karijera, ali u svakom slučaju mislim da kada se davno pisalo o njemu da se predviđalo da će biti mnogo bolji, on ide u Čukarički, odličan posao, mislim da Čuka lepo slaže kockice, zaista, eto, ostali su bez Tedića, došao je Dača Pantić, sada je došao i Srđan Mijailović, dva, da kažemo, iskusna igrača koja mogu doneti Čukaričkom i lepu nadoknadu, tako da, eto, ukoliko se njihov kapiten vrati posle one povrede i nastavi da igra kako igrao pre, mislim da sam Čukarički može biti veoma ozbiljan ove sezone. Idemo da pogledamo i šta nas čeka u Ling Long Ligi, sve o svemu, Zlatibor Vojvodina, Bačka Inđija, to su početni parovi, Novi Pazar, Rad Beograd, Mačva, Napredak Kruševac, Proleter, Voždovac, Crvena Zvezda, Javor, Radnički Niš, Partizan, ovo je derbi, svakako uvek je teško u Nišu Partizanu, Partizan će imati težak posao, i Bačka Topola, Čukarički, Spartak, Subotica, Mladost, Lučani, i za kraj Metalac, Gornji Milanovac, Radnik, Surdulica. Ovo je to kolo koje će se održati, ovo je, mislim, 12. kolo u pitanju. Ne mogu da obećam sutra da će biti neki live, ali gledat ćemo da sada, kada su završene ove kvalifikacije za Ligu Evrope, Ligu šampiona, kada je završena reprezentativna obaveza, odnosno do 12. je završena, da se sada malo fokusiramo na pregled lige i da pravimo te live emisije, odnosno live videa koje najviše i volite, kako bi se tu družili. Tako da, ljudi, da se turu ruke, pišite šta mislite o svemu ovome, pre svega kako vam deluje transfer Stevanovića, da li je to dobro ili nije, meni je to glavno pitanje i tu ne mogu da dam neki ključan odgovor, jednostavno to je uvek mač sa dve oštrice, tako da ću reći samo puno sreće mladom momku u narednoj karijeri. Ljudi, hvala puno na gledanju, vidimo se i pozdrav!